Nikoli Simjanoviću, likovnom stvaralcu iz Novog Sada i autoru skulpture Silva Čaplja, postavljena je na platovu pored pristana za putničke brodove Abatin. Nagrada mu je dodeljena za rezultate u polju likovne umetnosti i vajarstva. Kada sam mom prijatelju, pesniku Božiju Davoviću, javio za ovu nagradu, rekao je ovo: nagrada ti je veća tim pre što su ti je časni i slobodarski ljudi dodeljeni. Moja je obaveza da vam to prenesem. Zahvaljujem Šapatinu, jedinom slobodnom gradu u ovoj Srbiji.